Rišijeca najbitnije je da se najprije roštilj pripremi. Smanji malo fino podmažeš, da miriši fino, čist, uredan. Lepo zamiriši prostor okolo sav. Sad će početi onda da se šetaju mnogi kad im zamiriše. Smoljanski roštilj. Smoljanski i vrbljanski. Kad ćeš meso stavljati? Evo da se malo užari još. Ajoj. Pročistimo sve. Vidi dole, kako dole izlazi plamen. Nema veze, to je otvor svakako napravljen za to. Čistimo. Bacimo na ovu stranu. Tako. Još čakica jedna fina. Sad je ovo sve lepo spremljeno. Sad ćemo ovo lepo da sklonimo. Pa ćemo da uzmemo musa. Pa ćemo fino da prebrišemo ovo. Bacimo. Sad ćemo još malo da slancamo. Se vrči, znači roštilj je spreman. Možemo početi polako da pečemo. Vraćamo šnicle. Malo. Ovo je bijelo, da. Veća. I još jedna. Dobro. Vi ste već krenuli. Ej, super. I kad malo udarim uzadnje, on će tamo biti. Dobro, simče. Znači da malo pogasimo plamen i to je to. Super film. I samo ova mi je